građevinska sezona uveliko u jeku. Na mnogo još lokacija će se tokom ove godine raditi. Mi paralelno sprovodimo javne nabavke za još radova, završavamo javne nabavke za projektnu dokumentaciju, dakle nekoliko podprocesa je u toku i projektna dokumentacija, rješavanje imovinskih odnosa i javne nabavke i izvođenje radova. Ova ulica je bila dosta loša, asfaltiraće se kompletnom dužinom. Ja mislim da je ovo neki mali obrazac kako treba da se rade ulica, s obzirom da je promenjen tampon, da se uređuju trotoari sa behatom pločama, pešačke komunikacije, menjaju se svi loši ivišćaci i posle toga ide jedan lep kvalitetan asfalt. Ovde ima dosta zgrada i kao što vidite zgrade su pravljene poodavno, pre više decenija. Nisu u dobrom stanju ni što se tiče fasada, ni što se tiče njihovih dvorišta. Upravo sam imao razgovor sa jednim stanarom koji misli da je naša nadležnost i njihovo dvorište. Nažalost nije, kao što u privatnim kućama nije nadležnost naša dvorište ukućena, tako nije naša nadležnost ni dvorište zgrada, iako su one u lošem stanju, to je ipak u zoni odgovornosti stanara. I ja pozivam ljude da se dogovore, mi ćemo sigurno pomoći tamo gde su javne površine, gde su površine namenjene dečijim igralištima i ulicama, parkezima, to ćemo sigurno pomoći. Ali ono što je isključivo u njihovoj nadležnosti, moraju oni sami sebi da pomoći. Vrednost rada u uređenju ove ulice je blizu 7 miliona dinara, finansira dakle gradski budžet, izvođač radova je firma Dromovi AD, kao što vidite. Kao što je već rečeno, radi se kompletna rekonstrukcija i kolovoza i trotoara, nekih 215-220 metra dužina ulice, 1300 metara kvadratnih će biti pod asfaltom, negde preko 700 kvadrata će biti pod behatom pločama, tako da zaista ova ulica dobija jedan moderan i kvalitetan izgled. Jedno parče ulice koje je ostalo ne završeno iz nekih tehničkih razloga, bit će takođe tokom leta završeno, tako da kažem, ova ulica će kompletno biti sanirana kako treba.